Gospodine Kuzmanoviću, moramo se složimo kad se dobro radi, potrebno je malo istrpljenje, potrebno je vreme I kad se sve to spoji, kada se sve to na pravi način složi, onda rezultat je neminovan. Ja vam čestitam ne samo na ovoj pobedi od 5:0, već uživali smo u pojedinim trenucima u dobroj, tečnoj igri, u onome što ja slušam od vas kada radite na treningu. Dobro, današnja utakmica je bila onako I za možda za ljubitelje fudbala jedan primer da se zaraduju jer je kao što ste rekli bilo mnogo lepih stvari na ovoj utakmici, postignuto dosta golova, bilo je akcija koje su bile ovako fudbalske. Posebno ono što me raduje je zalaganje svih igrača, prosto nije bilo slabog mesta u našoj igri I što sigurno da daje I ohrabruje za sve naredne utakmice koje dolaze. Vi ste bili u prilici da napravite nešto drugačije sastav, međutim I sa ovom ekipom, sa dosta mladih igrača, rekao bih da ste promenili još nešto, to je to što ste rekli. Neka nova energija, sa više trčanja, brža predaja lopte, nekako se igralo, ajde da tako kažem, modernije, savremenije danas. Pa dobro, ja insistiram, konstantno insistiram na toj brzoj igri. Moram da pohvalim I teren koji je pripremljen za ovu utakmicu, nam je pomogao u tome. Mogli smo da igramo brže. Mladi igrači su pokazali danas da ne samo da su po pravilima Fudbalskog saveza da provedu na terenu 45 minuta, mogli su danas da ostanu na terenu celu utakmicu, nije bilo razlike između njih I bilo kog starijeg igrača. I raduje, kažem opet, taj pobednički mentalitet koji pokušavamo da pravimo. Mi smo danas mogli da stanemo na dva, na tri, ali do poslednjeg minuta smo vršili pritisak. Zalaganje pre svega I želja za pobedom je ono što mi daje samopouzdanje I što me raduje. Neću preterati ako kažem jeste dali smo pet, ali skoro da smo mogli još toliko. Pa dobro, fudbal je čudna igra gde nekada ne pobedi bolji. Možda na nekim utakmicama smo mogli da damo I koji gol više. Ja apsolutno insistiram na tome da se uvek igra ofanzivno, nekada se namesti utakmica gde protivnik dozvoli golove, nekada naiđemo na protivnika koji se dobro I organizovano brani, ali sve u svemu uvek gledamo da damo što više ako nam se pruži prilika. Hvala lepo I sve čestitke. Hvala.